Danilo Stojić, član sam Underground ekipe, originalno iz Užica, trenutno sam u Beogradu, bavim se pisanjem, video produkcijom i još tako nekim stvarčicama vezanim za tu ekipu. Pa Underground je skupina ljudi koja se tako, mislim, u stvari to je ime koje stoji nad skupinom ljudi koja se menjala. Recimo da pod tim imenom radimo nekad od 2000. godine. Ime je nastalo slučajno. To ime koje sam ja hteo upotrebiti za rubriku u nekim novinama, pa te novine nikad nisu napravljene. I onda, kako smo počeli da... Ne mogu sad tačno i da ti kažem šta je prvo što je izašlo pod tim, ali to je nekako ljudi koji su bili u mojoj blizini i kako smo radili neke stvari zajedno, složili smo se da je to zanimljivo ime koje možemo staviti iznad nas. Tačno je da je pod tim imenom prošlo nekoliko, kad kažem nekoliko, mislim 15-ak ljudi koje je različite stvari radilo, od muzike preko kreiranja odeće, preko crtanja grafita, produkcije videa, alternativnog filma, organizacije, svega i svečega. Ali da, fanzini, recimo, da su primarna stvar i najdrža stvar Undergrada. Verovatno zato što je to toliko neposredna stvar. Mislim, stvar sa kojom možeš da barataš i kad nemaš ništa. Verovatno zato što kada prvi put saznaš da postoji nešto što je fanzin i koliko je lako
napraviti tako nešto kao što je fanzin, da je to toliko oduševljenje, posebno ako imaš neke sklonosti prema tome, da jednostavno ne možeš da se ne zaljubiš u to. Ja sam Zoran Filipović, po zanimanju sam disc jockey. Pošto to i nije neko zanimanje od kojeg se može živeti, posljednjih 20 godina se bavim nekim drugim stvarima. Ali sve jedno, ovaj disc jockeyski posao, to je nešto što me određuje. Ja sam, dakle, disc jockey, analogni radijski čovjek i klubski čovjek. Kakva je vaša veza sa Undergradom? Underground je jedna sjajna ekipa mladih ljudi, klinaca, mogu da kažem, pošto sam ja u tim godinama da su skoro svi za mene klinci. Dakle, oni su se pojavili u jednom momentu u Užicu kao jedna ekipa koja je okupirala ovako sva javna mesta i radila neke sjajne stvari, objavljivali su knjige, radili grafite, murale, zatim fanzine, i to je ono što je glavna njihova vrednost i ono što su uradili. Nažalost, kao i većina drugih sjajnih momaka i devojaka koji su krenuli odavde iz Užica, vrlo brzo su se razišli i uglavnom su sad u Beogradu, u Francuskoj, u Švajcarskoj, gde su već stigli. Ja sam Vukadin Filipović, imam 15 godina. Živim u Užicu. Reci nam, koja je tvoja veza sa Undergradom? Pa, mislim da kada je, da su uzeli moje, da su iskoristili neke moje crteže u Underground Jamu, ne znam koje godine. Ja se toga ne sjećam. Mislim da je to bilo kad si imao 8 godina. Mislim da jeste. Jeste? I mislim, kasnije smo radili neke fanzine i slično. Delovalo mi je zanimljivo i... Što te zainteresovalo u tom pravljenju fanzina? Pa to što je, nema neku, što je manje više slobodno i nema neko pravilo većinom. Radimo fanzine ponekad, ali ponekad sam mnogo lenj i nikad da završim ništa. Prošle godine smo podopiraču za Novi Val i skoro smo napravili podopiraču za Novi Val 2. Mislim da je krajem prošle godine to bilo, zimus. A prošle godine smo isto, posle podopirače, radili smo sa Anom i Rene iz Londona u KC gradu. Radili smo destinizaciju koja je deo ovih novih zinova. Pa to predstavlja odlazak do Danila kući i rad fanzina koji... Ne. Danila kao šef? Ne, on je kao neka osoba koja samo naliva neku inspiraciju ljude. Stvari. To znači da je on tebe inspirisao najviše da... Pa, mislim, dijelom da, u stvari većinom. Ali nećeš mi prijeti. Zato što je kreten. I to će da mu napipa ego. Nisam imao ništa drugo da radim. I počeo sam da radimo. Da lepim po šanku papir i tamo smo se nakrali. Tri parče papira i uzeli, kupio ugljen i počeo da vrljam. Nije ni fiksirano, tako da možda se to da uvijek. U trećoj sobi sad ne imam. Ima ova ruka. I tamo ovdje nešto. Ali ima ovdje jedan isto lik. I sve bilo tu trenutku urađeno, tako da ne znam. Dobro. Nije nešto. Ja sam Danica i glista. I mi smo u kući čaja, aha.
ime. Da, Danica Nedović. Danica Nedović. Mm-hmm. Nalazimo se u kući čaja. Koliko dugo postoji? Oko 7 godina, 6 i nešto, uskoro 7 godina. Koliko je ovo mjesto bitno, koliko je posjećeno, koliko je prihvaćeno? Pa bitno je, baš je bitno i posjećeno je koliko može da bude za jednu sredinu kao što je Užice, koja je skrajnuta od svega. I sad ona donosi toj skrajnutoj sredini sve što treba onda ima, to je tako. To je jedno mjesto kao baza za gomilu ljudi koji prolaze i ne samo da prolaze, već im je to možda i jedini cilj koji imaju, kao pa se vraćaju. Šta još da vam ubacimo ovaj vaš čaj? Baš dugo traja. Šta stavljaš? E ovako, tu su začini. Ima ih dosta. Koji? Pa znaš da sve. Osim možda kardamom, nikad nisi se, ali jesi. Kako su nas pojave? Razbuđujuće, afrodizijačke i zadovoljstvo, kao super ti je sve, uživaš, uživanjem. Sve su legalne. Pa, apsolutno, da. Kako je to pitanje na ovakvom mjestu, stvarno, kao ili napolju inače, kao sve je legalno. A sad trenutno najviše pišem i radimo fanzine, odnosno ja sam sad u fazonu da pokrenem taj magazin kao časopis, ali to isto u formi fanzina, samo što je uređenija forma. Ono, znaš, kao fanzin ima tu haos u sebi, tu taj punky trip koji se fura, ali ovo će biti kao neki ozbiljan časopis, šalim se, koji je kao tematski oformljen. Znaš, uvek kad radim fanzin, on ima sve, ono kao sloboda je tu, kao sve, kako ljudi koji učestvuju unutra žele, to je tako. A u ovom smislu ja sam ih bar malo uslovila sa nekim rasporedom ili temom ili nečim gde će se oni kao možda više fokusirati na nešto, pa to ima formu magazina, eto, po meni. To je knjiga Šupa, koju sam sa još dva saradnika realizovao 2005. godine. Nazvali smo je Šupa, almanah samizdata, prilog pod istoriji alternativne umetnosti i kulture jugozapadne Srbije. Do te knjige je došlo tako što meni je već dugo vremena tada, 2005. Prolazilo mi je kroz glavu kako je sam video toliko super fanzina koji su mi samo jednom ili dva put bili u rukama, koji su mi prošli kroz ruke, kojih se sećam kroz maglu, možda sam ih malo i mistifikovao pa su mi bili još malo bolji. I kad je se pojavio program za umetnost i kulturu Otvoreni put E761 sa idejom da mogu da ponude neki budžet zanimljivim idejama, ja sam istisnuo tu ideju iz glave da bi mogli da napravimo direktorijum fanzina, to jest da skupimo fanzine i da napravimo neki debeli direktorijum. Onda su se tu uključili još dva tipa, Bojan Janković, koji je grafički vodio stvaranje ove knjige, i Milojko Knežević, koji nam je kao mentor davao savete, pa smo zajedno došli do ideje da je bolje da to bude neka naša kompilacija radova iz prikupljenih fanzina, i onda smo krenuli na sve strane i skupljali, i pokazalo se da smo nabavili toliko dobrog materijala iz 90-ih, to je bilo previše dobrog materijala. Nabavili smo nešto podataka iz 80-ih zanimljivih i nekih plakata, manje fanzina, da, i pronašli smo taj jedan almanah autora koji nas veže za 70. Pa smo od svega toga uspeli da sastavimo nešto što smo nazvali pod istorijom ovih prostora od 70. zadnjih 30 godina, da tako kažem. I ono što mogu da kažem da mislim da ove knjige više nema u opticaju, jer smo je napravili smo 500 komada i vrlo brzo smo na promocijama širom Srbije i malo dalje razdelili to. Ali da je jedno izdanje za koje mi je jako drago, u kome sam učestvovao. I super mi je posebno ovako kada zaboravim na njega, pošto imam jedan jedini svoj primjerak koji stoji u mojoj biblioteci i ne setim se da ga izvadim s vremena na vreme, i onda se tako neko pojavi i pokaže mi, i ja se tako oduševim, još kao, e, pa ja sam učestvovao u ovome, cool. Užice jeste glavna odrednica undergrada, oni su
potpuno gradska, jedna kosmopolitska ekipa koji su slavili ovaj grad i mislim da i ovaj grad možda i nije zaslužio jednu takvu posvetu kao što je Undergrad napravio njemu. Grad, a evo da počnemo prvo od ovog almanaha, takozvane šupe. Igram slučaja, evo ja sam upravo na naslovnoj strani, ove fotografije koja je nastala nedaleko odavde, ova kuća je srušena, a ovo je nastalo, mislim da je slikano u proleće 81. godine. Tako je, sećam se ovoga dobro, zato što sam, ja sam u to vreme pevao u punk bendu i radili smo neke promotivne fotografije, možda i 80-a, hajde sad, nećemo sad da sitničarimo. Fotografiju radio moj prijatelj Saša Nikolić. To je jedna cela serija fotografija i njih smo koristili za plakate. Svirali smo tada u gradskim prostorima, u klubu omladine, osnovnim školama i tako. Pa malo pre kad smo pričali o fanzinima, zanimljivo je da se nisam setio da pomenem, ali isto tako sa Bojanom sa kojom sam radio knjigu Šupa. U to vreme smo pokrenuli fanzin koji smo nazvali Bandera, koji se nalazio na ovom mestu, na jednoj banderi tamo i na još jednom zidu u blizini, gde smo izbacivali sadržaj u vidu nalepnica. I to je bilo zanimljivo, onako, s vremena na vreme prođeš i vidiš najnoviju produkciju nalepnica koje smo prikupili na različitim mestima. Onda je tu, na primjer, Peđa, jedan isto saradnik, je uradio čitav strip, gde je svaki kvadrat bio po jedna nalepnica i takve stvari. To isto bio zanimljiv fanzin. Pravili smo 4 velike akcije u Užicu, gde smo oslikali jednu školu, nekoliko velikih zidova i to je bilo super. Imali smo gomilu učesnika iz čitavog regiona. Napravili su predivne murale, ali opet ništa ne može da se meri sa tim kao kad izađeš i radiš to, naravno, odjednom, ekspresivno, ilegalno. Takvih je bilo koliko god hoćeš po gradu, ali naravno grafiti su takvi da životni vek im je svakako kratak, tako da... Zašto ih onda raditi? Pa zato što je dobro. Pre svega zato što je mnogo dobro. Onda zato što kad imaš dobru ideju da staviš sliku negde, i to je jako dobro. Samo borba za slobodu. Samo borba za slobodu. Samo borba za Iza nas je vreme poluraspada koji nosi naslov kao naša knjiga i podsjeća na naslovnu stranu. Međutim, nastao je pre nego što je nastala naslovna strana. I bukvalno, sada kada bi morao da kažem nešto kao što moram, rekao bih da je on nastao u trenutku kada smo Branko i ja odugovlačili sa završavanjem knjige. I onda smo jednom, znam da je bio kišni dan, da, i na videu se vidi da je bio kišni dan, smo samo izleteli sa bojama. On se seti ovog zida i onda smo samo, šta ćemo da radimo, on kao vreme poluraspada, idem. To je to. I napravio sam je u saradnji sa Brankom Teševićem. To je mladi grafiti crtač, ilustrator, čije zgrade vidite ovde iza mene. I u saradnji sa Dobricom Ćosićem. Da. I ime Vreme poluraspada sam ti u to vreme govorio da sam izabrao zato da bi u biblioteci gde je ovo ređanje po naslovu stajalo uz Dobricu. A u stvari, prava istina je da sam ja zaljubljenik u sve što ima veze sa nuklearnim, sa nuklearnom apokalipsom i sa nuklearnom energijom, tako da non stop mi nešto od tih termina plovi oko mene, tako da mi se to učinilo kao zanimljiva stvar.
Pa znaš kako, mislim, to dovoljno je da zađeš u bilo koji grad, i veći i manji, pa da vidiš da je trend. Kakav je trend i kakva je priča. Malo pre smo pričali o nacionalističkim grafitima i o slikavanjem takvih motiva, a u sve to ide, ako i ne predvodi, aj predvodi, u stvari su navijački grafiti. Tako i ovdje. Mislim, znam da je najlakše identifikovati se uz klub, uz naciju, pa kada nešto što je pre bila zanimljiva underground stvar, kao što su grafiti, kad je to bio jedinstveni način za ekspresiju svojih osjećanja, ideja, e pa kad to ispliva na površinu i postane mainstream, naravno da će uz većinu, a uvek je većina ona koja se svrstava uz ono što je najlakše, kao što sam rekao, identifikacija uz navijački klub ili nacionalistička osjećanja, onda moraju i zidovi da poprime taj oblik. Malo pre sam vam ispričao tu mnogo smešnu anegdotu kada smo, isto Branko i ja, par godina pre ovoga, sedimo kod mene, ne znamo šta ćemo da radimo, nemamo ni malo boja, a opet od svake boje imamo pomalo i kao ajde da crtamo, ajde uzmemo sve, pa šta ispadne, nek bude najveći kič, izađemo tu u moj kraj da radimo na jednom zidiću na kome smo uvek čvrljali slobodno i uživamo ceo dan, sedimo na trotoaru, gledamo, divimo se, nerviramo se i onda dođu dva namrgođena klinca koje su ovako negde do ovde i posmatraju te kao mafijaši i mali koji misliš da ono je tek progovorio, ti kaže ovo nije smelo da se desi, ovo je naš teren, kao ovo nije smelo da se desi. Mislim, meni je to tad bilo mnogo smešno, ali kad staneš i zamisliš se, ne znam koliko je to smešno i ne znam šta to sve nosi. Jel mora odbiti? Ne mora. Dobro. Jako se predstavljamo. I objasnijem nam gde se nalazimo. Aha. Ajde, ja zamolim te sad da se izmiriš. Dakle, ja sam Ružica Marjanović i zvanično mi trebala se predstaviti kao profesorka književnosti u Užičkoj gimnaziji, a zapravo radim zaista ogroman broj različitih poslova sa idejom da neke srednjoškolce nagovorimo da nešto pametno čitaju. I kao posledicu toga da počnu da razmišljaju o onome što im škola u regularnom programu svakako neće ponuditi. Ovo je jazo, da. Jazo koji vide razgovara. Gde se nalazimo? Nalazimo se iza druge zgrade nečega što se nekada zvalo Muzej Ustanka, sada se zove Narodni muzej Užice. Jazo, molim te. Gde njega da uzmem? To. To će onda biti mirno. Onda će biti mirno priče, to. Na pola puta je nastalo... Kako obično svi očekuju da kažemo zato što mi volimo decu, a mi onda kažemo zato što je nama bilo dosadno i što mi volimo nas. Dakle, mi zaista imamo nekakvu čudni splet okolnosti. Sreću da značajan broj profesorki književnosti u Užicu, dakle ne samo u gimnaziji nego i u nekim osnovnim školama, radi, a deli istu poetiku. Dakle, radila sam puno po Srbiji, nema toliko primera da nađete kolektiv koji deli jednu zajedničku poetiku koja se u ovom slučaju ne uklapa u kanon, zapravo potpuno suprotno od kanona. I kako je počelo? Tako što smo shvatili vrlo praktično da se za 15 godina, znači to je godine negde oko 2004. pete, da se jezici polako razdvajaju za nove generacije, da deca, nova deca ne znaju neke reči koje smo mi frekventno koristili u svakodnevnom govoru, a one pripadaju onom što bismo danas rekli jel bosanskom izričaju ili bosanskom jezičkom korpusu. Dakle, cijela priča je, to već stoti put pričamo kao anegdotu, da su deca na času gledala film Moj brat Aleksa koji se završava rečenicom, eto, ceo Mostar sahranio mog brata Aleksu, svi kažu, ne zna se da li će Aleksa u raj ili u dženet, u dženet ili u raj. Dakle, to izgovara Berček dok prelazi preko Rahmetli mosta i tada još čitavog, jer je to postane jugoslovenska koprodukcija, dakle, Scena u Mostaru. Sad ja u četiri odeljenja paralelno, ono, u istoj generaciji, pitam da mi objasne završnu scenu koja zapravo daje poentu filmu i niko ne zna. I sad, šta znači dženet? I kažem ja, kad Rahmetli babo preseli, on ide u dženet ili u džehenem, a oni kažu na kom jeziku govorite. Dakle, ni Rahmetli babo im ne znači ništa, kamo i nešto drugo. Dakle, za 15-20 godina učili stvarno mnogo na toj nekakvoj distanci. Kada sam ja bila srednjoškolka, bilo je uobičajeno da
pa ne baš pola generacije, ali jedan ozbiljan procenat generacije je odlazio u Sarajevo na studije, a jedan deo u Beograd. Međutim, to je posle toga bilo apsolutno nemoguće i kontakti su se pogubili. I ja sam to pričala nekom prilikom Nenadu Veličkoviću u Sarajevu i onda je on rekao, hajde da pokupimo 5-6 mladih pisaca, koliko možda stane u automobil, 5 recimo, i da dođemo i da napravimo Užicu, neko čitanje, neko, bilo šta što možda ne bude dosadno, i da prosto deca iz gimnazije vide da postoji neka dobra književnost izvan onoga što se njima pokazuje i relativno blizu. Dobro, mislim, ja sam došla iz Sarajeva, predložila to u školi, moje drugarice i kolege su rekli, ako super, može, ali kad smo se približili organizaciji, smo shvatili da nam sad, dobro, super, doći će, vratit će se uveče, ali kao treba nam, kao što bi rekao Mika Pantić, to se svako književno veče završi književnom večerom, treba nam sad negde neka hrana, nešto. Onda smo mi otišli kod gradonačelnika tadašnjeg, koji inače bio moj profesor marksizma i tada već uveliko demokrata, i rekli smo, mi bismo sad nešto da pravimo to Sarajevo. A on je onda onako odavde da se nasmeje i rekao, Sarajevo, ja studiram u Sarajevu, nisam bio tamo od kraja rata, može. Kao, kad budete htjeli da pravite, vi se javite. Mi se naravno javimo i tad smo imali budžet, ja mislim, 20.000 dinara. Dakle, 2006. kad smo počeli, budžet nam je bio 20.000 dinara, toliko gradonačelnik može da izdvoji novca bez nekakvih procedura. Što je bilo dovoljno za otprilike jednu večeru, a mi smo to uspeli da napravimo tako što je 6 autora došlo, bilo 3 dana ovde, smestili smo ih u Mokroj Gori, jer tamo opština mogla da nam obezbedi besplatan smeštaj, i kao šta smo radili, svake večeri smo vozili 50 km tamo ovamo, tako da je to bilo jedno onako pionirsko ludilo, u kojem su se svi razboleli na kraju, ali smo videli da to stvarno jako dobro funkcioniše i sa decom i sa građanima. Danas kad pogledamo fotografije, to je stvarno ono kao teška arheologija, kako smo produkcijski na svaki drugi način umeđu vremenu napredovali, ali se zapravo model nije promenio. Ideja je da se u grad dovedu ljudi, dakle da dođu ljudi koji pišu književna dela koja imaju naravno validnu književnu vrednost, ali tematizuju te probleme o kojima se danas u javnom diskursu ne govori često. Dakle, u školama, u školskom programu za njih nema mesta. Kao i sve dobre ideje, i ova o dolasku pisaca u Užičku gimnaziju nastala je u kafani, tačnije u kafiću u Sarajevu, tokom susreta Ružice Marjanović, profesorke književnosti u toj školi, i Nenada Veličkovića, književnika iz Sarajeva. Geografska činjenica da je Užice na istoj razdaljini od Beograda i Sarajeva iskorišćena je kao povod za susret pisaca na pola puta. Dakle, dobar dan onima koji su prvi put danas na času. Zadovoljstvo da na ovom festivalu imamo gošću Adisu Bašić, profesor pesnikinju, a zatim predavačicu književnosti na Univerzitetu u Sarajevu. Izvolite. Dakle, još od, ja mislim, druge svirke pesama mi kao Adisa, kad će Adisa možete da dođe na festival na pola puta, i jako smo se obradovali što se ove godine ste ih kao. Ti se u kolosti bio tako da si mogla da dođeš, i hvala da je da dobro si se nama. Hvala, Ružice. Ja sam takođe jako sretna što ove godine konačno mogu da budem tu. Puno sam slušala o festivalu i naravno da su nam nekako svima nabili tremu, kao to su jako pametna djeca, oni, s njima se jako puno radi. I ljudi koji dođu jako se spreme za ta predavanja, kao ne bi da vama stvaramo nelagodu, ali, onaj, tako da eto, onaj, vidjet ćemo, moja je tema, mogu se vidjeti u biltenu, humor u ljubavnoj poeziji. Zadovoljstvo vam predstavljamo našu večerašnju spisateljicu Ivančicu Đelić. Ivančica je romanopisac i pjesnikinja. Ona je odrasla u Kijedoru, doktorirala u Zagrebu i trenutno je bestseller stanovnik Kanade. Objavila je 2 zbirke pesama i 5 romana, od kojih je njen prvenac Zemlja od dunu kafe, potom slede Bosanski trg, Počasni krug, Pričnik za zločin, dok je njen roman Nesreća iz stvarne potrebe no ušao u uži izbor za dodelu nagrade Neža Selimović, Nina u nagradu. Dobitnik je nagrade Bijana Ivanović, a svoj roman Sva je priroda, divlja i surova smatra svojim najboljim ostvarenjem do sada. Ivančice, dobrodošli.
Za početak, vaši junaci potiču iz Tromuka, većina njih. Da. A šta je Tromuk i odakle inspiracija za njega? Pa evo ovako, mi smo sad svi došli na neko seosko vijeće. Mi smo Tromuk, ne postoji drugi odgovor. Svi koji su nekada živjeli na području bivše Jugoslavije su Tromuk. Tromuk je naravno sinonim za taj kontekst, za to vrijeme, za ono što sam ja osjećala u tom kontekstu i što i dan danas osjećam u tom vremenu. Istovremeno ima i malo i drugačija jedna priča o Tromuku. Ja sam se jako puno selila u životu. I kroz tu bivšu Jugoslaviju i kasnije kada sam je napustila, u Kanadi sam imala 21 adresu. Pa znate, kad ne možete da nađete neko stalno mjesto, onda vi ga morate izmisliti. I na neki način Tromuk je to mjesto gdje ja živim sa stalnom adresom. Kad se kaže Užička književna republika, moja prva asocijacija je čitanje i sloboda. Dakle, sloboda razgovora, sloboda diskusije i čitanje. Dakle, prvenstveno čitanje. Dakle, razvili smo umeđu vremenu iz festivala Na pola puta, su se razvili neki programi što regionalni, što na nivou naše zemlje. I vrlo često kad se okupite krajnje dobronamerne ljude i ljude koji su, kako bih rekla, i poetički i politički bliski, posle 10 minuta razgovora skrene se ka pisanju. Dakle, profesori, deca su talentovana, hajmo da se bavimo kreativnim pisanjem i tako dalje, a mi jedni stalno vraćamo na čitanje. Ja verujem da u ovoj zemlji ima previše pisaca, premalo čitalaca. I da je nama cilj igre da mi formiramo dobri čitalce. Cilj igre je da sloboda ne bude fokus, osim fudbalskog kluba, i to na pogrešan način. Dakle, to uglavnom sa navijačkim ludilom, zvanim škrabamo po gradu, neofašističke grafite. Mislim, ja zaista imam ozbiljan problem sa ljudima koji su, neke znam lično i privatno bih čak mogla reći da su vrlo pristojni ljudi, ali to kako izgleda navijačka grupa u Užicu koja stalno negde očijuka sa neofašizmom, a fudbalski klub se zove Sloboda. Mislim, ima jedna divna. Mislim, Užica ima zaista mnogo toponima vezanih za turski period. I mnogo je slatko. Dakle, kad biste sad tu dečurliju koja se loži na navijanje za slobodu pitali, to bi uglavnom bio taj nacionalistički diskurs koji biste čuli od njih. A onda im se obnovljeni stadion i sad treba da ima svaki stadion, ima neko ime, jel te? Ja živim na 200 metara od stadiona, stvarno nikad nisam čula da se taj deo grada tako zove, zove se Begluk. I sad su oni ponosno rekli da će im se stadion zvati Begluk. Da ih pitate iz koje reči izvedena ime Begluk, ne bi baš znali da vam kažu, ali nisam sigurno, ne bi baš bili srećni. Tako da je to mnogo slatko iza tog nacionalističkog nečeti stoji neznanje. Ali i to je nešto proti čega mi pokušavamo se borimo kako znamo i umemo i koliko se može. Tako da, ne znam, sloboda nije reč o kojoj se danas rado razgovara, ali lako ćemo mi sa rečima. Ovdje se uvijek insistira na rečima. Ja imam problem i sa nekim ljudima vrlo bliskim u političkom i poetičkom smislu da insistira na rečima, ne sa suštini. Lako ćemo mi za reč. Ajmo mi da to osvojimo, pa zovite ga kako hoćete, zovite ga Čanče. Ali da ga osvajamo, rekoh ja i držim psa kome da nam da ide da trči okolo. Kome mi u krilu? U krilu je Jazo, odnosno naručio je Jazo. Jazo moje naručje doživljava kao neku vrstu sopstvenog kreveta. Znači, ja kucam tako što on leži na mojim podlakticama, ja kucam na računaru. Jazo je žrtva ludila grada Užice, Jazo je preživeo havariju i spasao ga jedan lokalni ljubitelj pasa. Onda smo mi rešili da Jazu moramo da nadoknadimo. Ako je neko Užicu mogao tako da ga povredi, onda neko Užicu je dužan da mu da svoju kuću na raspolaganje i da podelimo život. Tako da je Jazo preživeli skoro ubijeni pas lutalica grada Užice i onda je stigao da podelimo krov nad glavom. I mnogo je dobar. Živ ćeš umrijeti,
umrijeti. Sve to što se stavlja pod Užičku republiku na stranu bilo kakva ideološka obojenost i te stvari, ali kako sam odrastao, bila je jedna stvar koju sam shvatao sasvim normalno, da je Užice bio nekada bila, da je u Drugom svjetskom ratu bila to kratko vrijeme slobodna teritorija, Užička republika, bla bla bla. Nekako sam to usvajao normalno, zato što sam živeo u tom gradu. Međutim, kada se sve preokrenulo, kada je to mi počelo da se okreće leđa, onda je valjda taj neki inat u meni proradio, a taj inat mi je tek pomogao da shvatim koliko je to u stvari super stvar, a kojoj se jednostavno okreće leđa. I treća stvar, koliki je potencijal u tome, i simboličan, i komercijalno-turistički, ako dođemo do toga, ali i sve to je sad zakopano kao, pa ne znam, kao neka ono stvar, ni kao stvar koje se neko stidi, nego kao jedna ono nebitna stvar, stvar pored koje se prolazi. Bilo je gorivo u tom smislu da je da se poigravati se sa ideološkim okvirima svega toga je jako dobar jako dobro kontriranje svoj toj mračnoj nacionalnoj nacionalističkoj opciji koja je ono u kojoj se davimo zadnjih 20-30 godina. Tako da to je jedna velika stvar, koketiranje sa te ideološke strane. Ta cela priča o Užičkoj republici je nažalost neiskorišćena na pravi način. Razni ljudi su dolazili na ideju da to iskoriste, pa su bili nekakvi pokušaji da se to brendira. Od taksi službe do, ne znam, brze hrane. I nažalost, taj segment prošlosti Užice nije iskorišćen uopšte na pravi način. Došli smo do toga da se stidimo nečega čime bi trebalo da se ponosimo. Dakle, Užička republika je bila u to vreme možda jedina ili prva slobodna teritorija, a sad nismo baš sigurni. Nas uči u školi da smo bili jedina. U svakom slučaju, dakle, to je nešto što sa čim bi trebalo da se ponosimo. Nažalost, posljednjih 20 godina to nije iskorišteno na pravi način. Bilo je nekakvih ideja da se ceo grad u stvari brendira po tom modelu Užičke republike, da postane nekakav muzej na otvorenom, da se iskoristi ta nekakva pozitivna istorijska vrednost svega toga. Nažalost, od toga nije učinjeno ništa. Grad se ofucao, loše se održava. Grad ne uređuju ni urbanisti, ni dizajneri, već ko se dočepa kompjutera i Photoshopa i nešto napravi. Dakle, ako prođete kroz grad pa vidite kakvi su izlozi, bit će vam jasno da je propuštena nekako šansa da Užice nekako vrednuje tu Užičku republiku. E sad, underground, pošto to nisu uradili, pošto to nije urađeno na nekakvom nivou, na gradskom nivou, onda su tako nekakve grupe kao što je underground koristile možda na taj nekakav gerilski pristup i što se mene tiče, oni jesu naslednici te Užičke republike. To je ono što možemo... Ej, jepika, otišao sam ja ovom. Jesu naslednici, dobro. Dakle, underground svakako bi mogli da budu naslednici Užičke republike, jedna gerilska ekipa koja je protečala kroz grad, oslobodila ga i onda su posle nekog vremena se razišli i ostavili su nekim drugim, mlađim generacijama i od njih da ponovo pokušavaju da od Užica naprave mesto u kome stvarno vredi živjeti. Ja neću da verujem da se pored svega toga prolazi da se ne vidi. Inače bih bila vrlo depresivna, a nisam. Dakle, ja nekad davno sam čula svoju prijateljicu koja je rekla moramo da radimo po principu mravljih karavana. Dakle, jedno dete, dvoje dece, petoro dece pomereno iz ležišta. Znate, mi se borimo stvarno protiv ogromne sile. Dakle, čitav sistem obrazovni funkcioniše na drugom vrednostnom principu. I nije lako. Ali mislim, pre par dana je bila godišnjica mature, desetogodišnjica mature i nekakva devojčica koju sam bila razredna, sada već devojka se pojavila, ja sam se setila onako kao u probljesak, sam ih pitala na kraju četvrtog razreda
šta su dobro naučili od mene, a šta ih je iznerviralo. Dakle, šta bi volili da sačuvam u mom radu, a šta bi oni volili da se promeni. I devojčica je rekla da je najviše što znači što je naučila od mene, i to pamtim kao sad, da njenu rečenicu, od vas sam naučila da ako sam manjina ne znači da nisam u pravu. To što smo manjina, apsolutno ne treba bude opterećujuće. A sa druge strane, jako je dobra pomisao, da se vratim na ono prethodno što sam rekao, jako je dobra pomisao da postoji, da dolazimo iz takvog mesta, pa kao možemo da poredimo recimo sebe sa tim ili... Ma da ne kažem da je to uvek bio slučaj, ali ovako kad se osvrnem, kad me pitaš, onda mogu da kažem i da je... I da je to. Pa, znate šta, mislim da svake generacije mora da ima neku svoju borbu i mora da ima svoju kadinjaču, dakle neku bitku koja je unapred osuđena na propast. Samo je pitanje koliko ćemo slavno da izađemo iz te bitke. Hoćete Užice, a? Na korzu, bioskop, drž ga će sad!